4 miliona građana prijavilo se za novčanu podršku od 60 evra, zaključno sa jučerašnjim danom, što je rekordan broj prijavljenih za pomoć države. Međutim, kako je najavljeno, sledi nova mera, što znači još novca za sve građane koji se prijave do 15. juna. Sa druge strane, sve one koji su učestvovali u više nego popularnoj nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi, večeras očekuje prvo izvlačenje. A koji građani dobijaju dodatnu pomoć države i kada? Kako će izgledati dinamika isplate sledeće nedelje? Šta građanima i privredi donosi treći paket mera, ali šta i pokazuje prolećna prognoza Evropske komisije kada je reč o projekcijama privrednog rasta za Srbiju? O svemu tome sa ministrom financija Sinišom Malim. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala mnogo tema za vas. Možda da počnemo od para, odmah od para. Hoćeš od para? Naravno, ajde, možemo da krenemo od toga, ali ja sam htela da krenemo od ovog privrednog rasta. Kako je moguće da je Srbija postigla takav uspeh? Pa to je, da vam kažem, ovo je veoma važna vez za sve građane Srbije, veliki uspeh svih građana Srbije. Dakle, i Međunarodni monetarni fond je, evo, pre dan i po korigovao projekciju rasta naše ekonomije za ovu godinu na 6%. Bila je do pre samo par dana 5%. Takođe, da vas podsjetim, Evropska komisija je jesenas rekla Srbija će rasti 4,8% ove godine, sad su i to povećali na 5,3%. I da vam kažem, mi smo inače i u budžetu koji smo usvojili krajem prošle godine i sada u rebalansu budžeta rekli da će naša stopa rasta biti ove godine 6%. Sa 6% stope rasta mi smo najbrže rastuća ekonomija u Evropi u ovoj godini. Dakle, to je ogromna i veoma važna vez za sve građane Srbije i to potvrđuje dve stvari. Dakle, s jedne strane, potvrđuje apsolutnu ispravnost i prvog i drugog paketa pomoći od prošle godine, ovog trećeg paketa koji takođe sada isplaćujemo, odlučnu politiku... Dva puta po 30 evra, ali tako? Dva puta po 30 evra pomoć nezaposlenima, pomoć dodatna ugostiteljima, našim penzionerima, dodatna 50 evra i tako dalje. Ali, s druge strane, pokazuje koliko smo odgovornu politiku vodili i prošle i ove godine. Da vas podsjetim, nabavka respiratora, opreme, maski, sada vakcina, prvi paket pomoći, kako smo definisali, sa 100 evra pomoći građanima prošle godine. Velika, ogromna pomoć države privatnom sektoru. Dakle, vi nemate ni masovno otpuštanje u Srbiji, nemate zatvaranje fabrika kao što ste imali priliku da vidite u nekim drugim zemljama. Dakle, mi smo na pravi način definisali našu ekonomsku politiku i podržali opstanak, da kažem, i naše privrede i građana Srbije u doba najveće ekonomske krize. I evo mi sada vidimo rezultat toga. S druge strane, zašto je stopa rasta važna za građane Srbije? Pa gledajte, mi ako ostvarimo 6% stopu rasta, a siguran sam da ćemo ići i više, to je ono o čemu i predsjednik Vučić govorio. Možemo doći do 7%. Da vam kažem, evo reći vam odmah zašto. Dakle, mi smo 6% stopu rasta za ovu godinu planirali i projektovali tako, računavši da ćemo u prvom kvartalu imati minus 1,3. Dakle, da ćemo imati pad. Međutim, prvi kvartal je bio plus 1,2. Dakle, sa punim pravom, iako smo i dalje oprezni i konzervativni, možemo da kažemo da ćemo mi ići sigurno preko 6. Preko 6 stopa rasta naše ekonomije, dakle, malo pre rekoh, ne samo potvrđuje ispravnost naše politike, ekonomske politike, nego građanima Srbije daje jednu dozu optimizma. Ukoliko je više stopa rasta i što je veća stopa rasta, više je novca u budžetu, više je zaposlenih, otvara se mogućnost za veliko povećanje plata, veliko povećanje penzija takođe krajem godine. Dakle, uprkos najvećoj ekonomskoj krizi, uprkos pandemiji koronavirusa, mi evo za već ove godine ponovo podižemo i plate i penzije. Dakle, to su jednostavno, to je drugačija slika naše zemlje, drugačija slika Srbije. I još jedan put kažem, ne potvrđuje to i ne govori o tome ni predsjednik Vučić, ni Siniša Mali, samo o tome govori i potvrđuje i Međunarodni monetarni fond, i Evropska komisija, i Svetska banka. Dakle, očigledno smo nešto dobro uradili. Posvetili smo se tome, borili smo se i za svaku vakcinu, borili smo se za svaki dinar da ga uštedimo, da damo i da pomognemo građanima Srbije. I meni je posebno drago što kažem, to malo pre ste vi rekli, potvrđuju i velike međunarodne finansijske institucije. Negde stičem utisak potpuno drugačija slika naše zemlje. Da je taj privredni rast u stvari paradigma razvoja Srbije, o kome se toliko govori protekli godine. Ne samo Srbije, svake zemlje u svetu, dakle, vidite sada šta govore zvaničnici svake zemlje velike, dakle, traže način da rastu. Novac je relativno jeftin, ali nema rasta. Veliki broj zemalja i dalje u ovim lockdownima, dakle, veliki problem sa koronom i tako dalje, Srbija nije.
mi vakcina imamo. Još jedan put da pozovem građane Srbije, vakcinišite se, dakle, da bi što pre izašli iz ovog, tako, galimatijasa. Da bi što pre došli do tog kolektivnog imuniteta i da izađemo, da otvorimo našu ekonomiju još brže i da krenemo da radimo i brže i jače nego drugi. Podsjetit ću vas samo. Velika ulaganja su u zdravstvo, proizvodnja... Šta sam to hteo da kažem? U rebalansu budžeta vi imate novac da završavamo 4 autoputa koje već gradimo. Imamo novac za nova 4 autoputa koje ćemo graditi do kraja godine. Gradimo 3. COVID bolnicu u Novom Sadu. Novac za klinički centar u Beogradu da se završi. Da krene rekonstrukcija kliničkog centra u Vojvodini. Novac smo izdvojili Sarapa za fabriku vakcina, dakle, koja kreće da se gradi u Srbiji. Mi ćemo do kraja godine imati proizvodnju vakcina u našoj zemlji. Dakle, imaćemo proizvodnju uskoro... To će sve obezbediti još brže pakovanje Sputnika u Torlaku. Pa da, gledajte. Čekajte, dakle, Torlak se menja sam kao takav i to će biti, kaže mnogi Space Shuttle, odnosno da to na šta je ličio. Space Shuttle, mi već radimo ono što je predsjednik Vučić dao kao zadatak, dakle, da Torlak se u što kraćem vremenskom periodu, da kažem, sredi, nabavlja se nova oprema, to je nekih skoro 20 miliona evra za pakovanje, za, dakle, modernizaciju cijelog procesa. Također, skoro 20 miliona evra ćemo dati da sredimo i zgrade i okruženje, dakle, da to izgleda baš onako što bi rekli Space Shuttle i svetski. I onda, također, radimo na feasibility studiji, odnosno projektovanju nabavke i sve neophodne opreme za četvorovalentnu vakcinu. Dakle, i to ćemo biti jedna od par zemalja u svetu. Dakle, gledamo da napravimo sve one projekte koji doprinose suverenitetu naše države. Vidjelo se u krizi koliko je važno da imate na neki način stabilne... Sva je sreća da Torlak nije privatizovan. Evo da tako kažem, jer ko zna šta bi se tu desilo i na koji način... Tu ste potpuno u pravu, ali to je... Užasno je to reći možda, kada je reč o ekonomiji, kada je reč o zdravoj konkurenciji i tako dalje. Svaki kapital, privatni ili državni, bi trebao da bude jednak, je li tako? Ali kod nas je ta privatizacija bila svedena na uništavanje. Dobro, videli ste, tu ste apsolutno u pravu, ali videli ste, i to je vezano za prethodni režim, ali videli ste koliko je u doba najveće krize važno da imate svoje proizvodne kapacitete, koliko je, recimo, bila važna fiskalna konsolidacija koju je predsjednik Vučić započeo 2014. godine. Ali podsjetit ću vas, mi smo 4 godine za redom imali suficit u budžetu. Mi smo imali ogromne rezerve u našem budžetu da možemo da reagujemo sa prvim, drugim, sada i trećim paketom pomoći privredi i građanima. Podsjetit ću vas, to je 8 milijardi evra. Dakle, 8 milijardi evra dodatnog novca upumpano u našu privredu, građane, za građane također, a na to treba dodati nabavku vakcina, medicinske opreme, maski, respiratora i svega ostalog. Mi smo sve to uradili, u isto vreme zadržali makroekonomsku stabilnost, dakle, nama je stopa duga, odnosno javnog duga u odnosu na BDP i dalje ispod nivoa Maastrichta i dalje ispod 60%. Nema tu veliki broj zemalja na svetu koji je to uspeo da uradi i na to sam... Ustav sva ulaganja. Izvini, Ceco, samo jedna stvar. Sačuvali smo Instituta za javno zdravlje, ali tako, koji su maltene isto bili pred gašenjem. Pa ne samo sačuvali, nego još i investirali i još ćemo da investiramo više. Dakle, pogledajte, Vučić je rekao početkom prošle godine kada je korona krenula, borimo se na dva fronta i nema predaje. Borimo se na frontu za spas naše ekonomije, borimo se na frontu za spas zdravlja građana Srbije. A jedno bez drugog ne može. Jedno bez drugog ne može, apsolutno. I pogledajte Srbiju koja je u dobu ove najveće krize pokazala koliko je jaka, koliko je postala drugačija, koliko je naša privreda postala otpornija na ovakvu krizu. Strane direktne investicije smo imali u toku ove pandemije. Pobeđujemo na polju ekonomije. Pričali smo malo pre o stopama rasta. Dakle, apsolutno kada saberete 2020. i 2021. u Evropi, nesporno smo, dakle, broj jedan. I kada pogledate borbu za zdravlje, pa recite mi, prvi smo imali vakcine, prvi krenuli u masovnu vakcinaciju, napravili rekonstrukcije ogromnog broja i bolnica, domova zdravlja. 2 COVID bolnice izgradili prošle godine za 4,5 meseca. Treća se sada gradi u Novom Sadu. Dakle, pored svega toga i pored proizvodnje dve vrste vakcina koje ćemo uskoro imati, imat ćemo institut za istraživanje, kako beše, genoma, tako neću da pogrešim. To je skupa investicija. Gledajte, to je ogromno ulaganje. Ogromno je to ulaganje, ali to upravo sve doprinosi toj, da kažem, nezavisnosti i suverenitetu u oblasti zdravstva, koji je očigledno veoma važan. To je jedan institut. Imate taj institut BioSense, imate ulaganje u Torlak, imate
imate ulaganje sada u novu fabriku vakcina, malo pre rekao o tome. Dakle, pričak o tome. Dakle, Sarapa, Srbija se menja. Dakle, pobeđujemo u oblasti medicine, u oblasti zdravstva, pobeđujemo u oblasti ekonomije i zato sa pravom je Vučić i rekao, dakle, ako ostvarimo stopu rasta od 6, možda ćemo biti, i on kaže, ićemo i na 7%, i mi, da kada budem iskren, i razmišljamo da ćemo biti bliže 7 nego 6%. Dakle, najbolji odgovor na sve ove kritičare koji govore bit će 2, 3, 4, nije nešto dobro i tako dalje, a s druge strane, sjajna vest za građane Srbije. Ako mi to ostvarimo, onda stvarno otvaramo mogućnost i za veće penzije, i za veće plate, za još veće ulaganje u infrastrukturu. Dakle, apsolutno. Kad rekao ste plate, decembar 2021. 600 evra prosječna plata u Srbiji, tako je najavljeno. Pa mi smo blizu tome, da vam kažem, pogotovo plate u gradu Beogradu. Ono što je naš cilj je Srbija 2025, dakle da do kraja 2025. godine plate u Srbiji budu 900 evra u proseku, s druge strane penzije 430-440 evra. Bez obzira na koronu, bez obzira na pandemiju, bez obzira na ovu ekonomsku krizu, mi se držimo toga i zato je za građane Srbije važno da razumeju nama treba ova stopa rasta. Sa ovom stopom rasta otvaramo mogućnost i za povećanje penzija, dodatno povećanje plata uprkos toj pandemiji, a to je retko koja zemlja je to uradila. Ja mi smo u stvari, da ja ne znam ni koja je to uradila, mi smo, da vas podsjetim, sada u januaru imali povećanje penzija po švajcarskoj formuli 5,9%, imali smo povećanje minimalne zarade 6,6%, povećanje plata u javnom sektoru, dakle, najveća pandemija, najveći problemi u celom svetu, Srbija ide napred i malo pre ste vi pomenuli i taj strane direktne investicije prošle godine preko 3 milijarde evra. I zbog tih najsavremenijih tehnologija i know-how, svih tih mogućnosti koje nam to donosi. Mislim da se o tome ne govori dovoljno. Šta za nas o stvari znači? To nije samo investicije, to je upravo i su te najsavremenije tehnologije koje dolaze u našu zemlju i zapošljavaju mlade ljude. Tako je, to su najsavremenije tehnologije, to su najsavremeniji načini upravljanja, menadžmenta. Dakle, donose najveće svetske kompanije nešto novo, apsolutno zapošljavaju mlade. Poput japanske kompanije zapošljavaju mlade, doprinose našem izvozu, pošto su uglavnom sve izvozno orijentisane. To znači devizni priliv za nas, dakle, znači novac u budžetu, malo pre rekoh, znači veće plate i veće penzije. Dakle, sve je to jedan točak razvoja koji je očigledno u Srbiji postao nezaustavljiv. Iz godine u godinu napredujemo i mi smo se, pogotovo u ovoj krizi, pokazali kao pouzdan partner. Dakle, ono što je važno, mi nismo kasnili sa svojim obavezama ni dan. Evo, iz ove pakete pomoći. Isplaćujemo sve u dinar, u dan, na način na koji smo dogovorili, kada najavimo i sve ostalo. To takođe radimo i prema stranim direktnim investitorima, dakle prema onim koji donose novac ovde u Srbiju. Sve obaveze po pitanju infrastrukture, pomoći i svega ostalog obezbeđujemo na vreme. I taj kredibilitet Srbije se u mnogome poveća u poslednjih 12 meseci. Dakle, pokazali smo da možemo da se nosimo sa krizom, pokazali smo da možemo da pomognemo našoj privredi, pokazali smo da možemo da sve svoje obaveze ispunjavamo na vreme, da se borimo i za nabavku respiratora, i za nabavku vakcina i svega. I da vam kažem, nije ni čudo što evo u doba ove krize, malo pre ste pomenuli Nidek, dakle, najveća japanska investicija, skoro 2 milijarde evra, otvara svoju fabriku u Novom Sadu. Da vas podsjetim, u oktobru ili novembru prošle godine Toyo Tires, takođe japanska investicija, imali smo kamen temeljac u Inđiji, to je fabrika koja će zapošljavati 560 ljudi. Dakle, to su stvari koje potpuno menjaju Srbiju. I sada vidite jednu promenu u celome svetu, gde i u Evropi i dalje imate zatvaranja, i dalje imate problema sa koronom, i dalje nema dovoljno vakcina. A ovde u Srbiji mi pričamo o 6-7% stope rasta, pričamo o otvaranju fabrika, pričamo o podizanju plata, o podizanju penzija, pričamo o tome da su nam, da investiramo u fabriku vakcina i onda pogledate potpuno drugačije. I pričamo o pomoći koju država daje. O svadbama i maturama od 21. juna. Ali prije toga da samo još malo ove pomoć koju... Sarapa bi svadbe i slavlja. Sarapa bi svadbu. Pa da se neko... Ceca ti da se udašeš jednom pa da imamo gde da slavimo. Da imamo šta da slavimo. Ne, tebe ćemo doživjeti. A, ne, evo, pusti. Eto, možemo. Ali evo da se samo malo vratimo na ovu pomoć podrške 60 evra za građane i negde rekordan broj građana se prijavilo. Pa ja sam baš
sreća. Pa ja nisam, da budem iskren. Mi smo tako to i planirali. Kad smo razgovarali sa predsjednikom Vučićem, znali smo da je prvo onih 100 evra prošle godine se pokazalo kao izuzetno velika pomoć za građane Srbije. Ali i za ekonomiju. Doprinelo je. Dakle, mi smo prošle godine imali veću naplatu PDV-a i u bruto i u neto iznosu nego 2019. godine. Dakle, doprinelo je također, što je ekonomiji veoma važno, tom jednom psihološkom, da kažem, psihološkoj podršci, optimizmu, da građani Srbije znaju da je država tu, da je tu da pomogne, da je jaka, da je stabilna, što je u doba krize veoma važno. Mi smo svi bili nekako uplašeni u februaru mesecu prošle godine, martu, kada je krenula ta korona. E sada, u ovom trenutku mi smo juče, krajem dana, već imali 4 miliona građana Srbije koji se prijavili za pomoć. Sada smo negde na 4 miliona i 30 hiljada već. Želeo bih samo da pozovem građane Srbije koji nisu iskoristili to pravo do ponoći. Danas je poslednji dan. Zato sam između ostalog i hteo da dođem kod vas danas da o tome govorim. Ono što... Evo, mi ćemo minut do ponoći. Mi kada saberemo, dakle, imate ljude koji se prijavljuju, imate, kao što znate, i penzionere, one koji dobiju socijalnu pomoć i one koji su pod upravom za kaznene sankcije, koji dobiju direktno pomoć. Dakle, kada saberete oni koji su se prijavili i ove koji se ne prijavljuju, a dobijaju pomoć, mi smo sada već na 5.820.000 građana Srbije. 5.820.000. Prošle godine 100 evra dobilo je 6.118.000 građana. Dakle, ogroman je odziv, znači očigledno ta podrška. Još jedan put pokazujemo koliko smo stabilni, koliko smo jaki. Mi smo već isplatili 4.800.000 građana. Dakle, u sredu, četvrtak i petak ove nedelje koji za nas isplatili smo skoro sve. U ponedeljak ćemo isplatiti još 230.000 ljudi. Ti nalozi su spremni za plaćanje i onda, kao što sam i obećao, do kraja naredne nedelje svi građani Srbije koji su se prijavili dobit će ovih prvih 30 evra. To je samo prvih 30 evra narednih za koji ne treba da se prijavljujete. Dobit ćete automatski. Ako ste se prijavili, sledi u novembru mesecu i da podsjetim, u septembru mesecu isplatit ćemo i sve naše najstarije sugrađane, naše penzionere, dodatnih 50 evra. I ono što nas čeka do kraja meseca, samo da to napomenem, to je nova vest, pošto i ovaj datum koji smo utvrdili juče popodne. Dakle, mi ćemo sve naše sugrađane sa teritorije Kosova i Metohije, dakle, mi ćemo im isplatiti pomoć od 100 evra za sve građane, uključujući i decu, i 200 evra za nezaposlene 24. maja. Dakle, to je ponedeljak za desetak dana i, kao što smo rekli, nakon toga nam sledi još jedna rata za autoprevoznike do kraja meseca. Dakle, sve ide kao što smo najavili, kao što smo dogovorili, kao što smo i obećali građanima Srbije i na to sam potpuno ponosan. Sistemi svi rade, softveri rade, tehnologija radi, Trezor radi u dan, u dinar i mislim da svako obećanje koje smo dali, kažem, ispunili smo ga u dobro. Jeste, mi vas i vidimo se ponovo. Hvala mnogo.